Osim njih, znači osim ovih ljudi, svakako za Kneleta smo rekli, pominje se onaj Miša Cvjetinović, da je on tu bio najzaslužniji, odnosno da se on u stvari, da kažemo, osvetio Kneletu zbog sramote koju je doživeo, zbog kola koje mu je... Da, ali sad mi možemo samo da nagađamo tu po pitanju toga. Miše nema, ne znam se ni gde je, ni šta je, Knele je isto pod zemljom, tako da... Neko govori da je Miša žive, sad, da li to pa može... Pa govori da je Harkin živ, pa, znaš, ne znam, stvarno. Možemo samo da nagađamo šta je bilo. Evo da Fina govori, da, on je govorio da je Arkan živ. Da. Da je on išao tamo nešto sa detektorom za metal i tako dalje. Ali, da li, evo, ti si poznao Arkana, da li bi Arkan izdržao da se ne pojavi, nego da ode tako negde u neku... Pa to zna i on, nego verovatno nismo šta da priča, pa... Ja rekao to što je rekao, mislim, kako bi mogo da izdrži, mislim, deca mu rastu, žena mu tu, kuća tu, onda ne dođe da se ne pojavi, da ga neko ne vidi baš, znaš, kao viđenje, ne znam gde je tamo, negde, ne znam gde već rekao što je na Kipru, gde je. Da, kažu zašto Ceca ide uvek na Kipar, na letovanje i tako dalje. Pa i da se ima svoju kuću gore, kako zašto. Zato ide, joh, ide da se vidi s Arkanom, mrtvim Arkanom, daj, pusti, to je glupost. To je glupost, ovaj. Mislim...